Dobar večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović. Kao što ste već čuli, po odluci predsednika Srbije Aleksandra Vučića, ponovo se u Srbiju posle 14 godina vraća obavezno služenje vojnog roka. Dakle, ponovo ćemo pratiti regrute u vojsku. Šta će to doneti Srbiji u ovom trenutku i zašto se čekalo ovoliko godina? O tome ću večeras pričati sa svojim gostom. Moj gost, gospodin Dragan Stojanović iz Udruženja penzionisanih podoficira. Dobroveče, dobro mi došli. Bolje vas Zaboravila sam našao. ovo penzionisanih, kad smo pričali pre emisije, prosto se ne stiče takav utisak. Vi ste toliko spremni u ovom trenutku, čini mi se, bilo šta da se dogodi da reagujete. Zvala sam vas zato što vi imate najviše iskustva, evo, u svemu ovome, pa zanima me sad iz vaše perspektive šta nedostaje kada gledate vreme kada ste vi bili u vojsci, šta to nedostaje današnjoj vojsci, a šta bismo mi mogli da naučimo iz onog vremena kada ste vi bili tamo? Pa nedostaje vojsci. Mi smo propustili šansu, odnosno kad je suspendovan taj zakon, kad se odlučilo, državni organi kad su odlučili da to suspenduju, nisu vodili računa o širem planu. Ispustili smo oko 280.000, imamo neobučenih ljudi koji bi mogli po godinama da brane ovu zemlju. I to je veliki propust. Bez obzira na sve teškoće u društvu i finansijski i sve, mi smo to morali da da nekako prebrodimo i da se ne ukida vojni rok. Međutim, šta je tu je? Mene sad raduje što će da se uvede vojni rok ponovo. Srbija to zaslužuje. Srbija kao država to zaslužuje, ali zaslužuju porodice. Zašto? Svaki taj naš mladi momak, mi imamo sjajnu omladinu, nemojte su, ovo što se čuje po koje kakvim tim mrežama i nevladinim sektorom i tako, mi imamo sjajnu omladinu. Omladina koja još nije izgubila gene nepobedivosti, gene koji ne trpe neprijatelja na svojoj teritoriji. I ovo je zadnji trenutak da mi to konačno uvedemo i da ti mladi ljudi prođu tu osnovnu obuku. Kasnije, oni koji budu izrazili želju, mogu da nastave u jedinicama vojske, ali i ovi koji se vrate kućama, prvo da zna da brani sebe, pa onda da brani svoju porodicu, svoj komšiluk, svoju državu. A sve i polazi iz porodice, kao što smo i pričali pre emisije. To sve Dakle, polazi kada iz kažu vojska porodice. napravi čoveka, oni ipak bi trebalo da imali tako prvo neku bazu u porodici. Pa ne da napravi čoveka, nego samo da ga uvede u jedan sistem reda. Red. Da zna neki red i da zna da kad se dogodi nešto, imali smo prilike poplava i to, da zna da upotrebi sebe na kvalitetan način uz neko vodstvo koje će njega da vodi. Ovako, ako ne prođe tu osnovnu obuku, oni to zovu drill, ma nije to drill, nikakav drill, da se razumemo. To su priče pojedinačne koje se plasiraju, nema tu drila. Tu se uče osnovne radnje, da on nauči da barata osnovnim naoružanjem, da sebi napravi zaklon, da ima red da složi svoju odeću, obuću i to će mu ostati i kod kuće. Pa kad se oženi, morat će pomagati ženi isto. Da Dobro, se to je višestruko razumemo. korisno. Oni čak dobijaju i obuku za ABC Pa kategoriju. dobit će obuku prve pomoći. Znači, I to naravno to je sanitetska i obuka. to, ta obuka prve pomoći isto će im koristiti bez obzira što kad polažu vozački ispit imaju to. Ali ovo je drugačija vrsta prve pomoći. I to je kvalitet i to, svi kažu to je skupo. Ma to nije skupo. Najskuplja je krv. Krv je najskuplja. Gledamo ovo što se okolo događa, vidite što se događa kad neobučene ljude gurnu u prvu liniju, šta nosi ta prva linija i kako se to sve dešava. Mi moramo te mlade ljude
da uvedemo u taj sistem da za to vreme koje odlučuje državni organi, ja ne ulazim u to, po meni je to malo, 75 dana. Da, to je dva mjeseca, zapravo 75 dana osnovne pešadijske obuke. Osnovna obuka, mislim da je to malo, s obzirom na fond časova koje će biti. Pazite, za 15 dana treba da razgazite čizme. Pa onda da naučite one osnovne radnje. Ljudi ne shvataju, kažu smeštaj, kakav će biti smeštaj. Najbolje je smeštaj, ja vam tvrdim, po 20 u spavonici. Znate zbog čega? Mi danas gledamo tu omladinu, svi vrte mobilne telefone. Niko s nikim ne priča. Ovako će momci da pričaju između sebe, da razmenjuju iskustva. I bit će pogrešno ako regionalno momke stavljamo u to. Znači, treba stavljati momka iz Vranja sa momkom iz Subotice. Da oni razmenjuju navike. Navike da se tiču prijateljstva. Koja su neraskidiva. Pogledajte vi danas društvene mreže. Tražim drugara iz JNA. To je puna društvena mreža. I sreću se nakon 50 godina. Nije se služilo mjesto sred... tako dalje od mjesta življenja. Pa da, ali to bi sad trebalo da bude. Trebalo da bude, jer različite su navike življenja dole, da uzmimo Vranje, nije bitno, i Subotica ili Kikinda, zapad, ili ovamo, ili Čačak, ili ovo. Ali tu se sklapaju vrlo bitna prijateljstva između tih mladih momaka koja su neraskidiva, a to je isto blago. To je blago Srbije. Ali kako sad u tu socijalizaciju iz potpuno asocijalnog ponašanja društvenih mreža, era društvenih mreža, elektronskih uređaja, otuđenosti, evo i sami ste rekli, kako sada taj prelaz? Ipak je dugačak jaz taj vremenski 14 godina. Pa jeste dugačak, ali ja verujem u omladinu. Ja verujem u našu omladinu. Ja čvrsto verujem u naše gene i od toga neću da odustanem. I to će brzo da se pokaže da sam u pravu. Bez obzira na sve društvene mreže, da ne kažem kruga dvojki ili tako dalje, da ne ulazim u tu priču. Znate, ne može, iako oko ovog civilnog služenja vojnog roka, ja se s tim ne slažem. Zašto? Ako neko ima taj osjećaj da neće oružje i to. U redu je. Ali, mi njega, vojska neka, njega neće terat na obuci da puca u ljude. Pucat će u metu, ali će da nauči da rasklopi pušku, nauči će da sebi napravi zaklon i još to šta prvu pomoć i to. Drugo je pitanje zakonska regulativa tih momaka koji neće. Po meni tu treba biti vrlo, vrlo precizan i oštar. Znači, ureduje. Savest ureduje. Ali, momčino, ti kasnije nećeš moći da se zaposliš u nijednom državnom organu. Nećeš moći da budeš lovac. Nećeš moći da ideš u streljanu. Nećeš moći da ideš u vatrogasce, u policiju. Tvoja slobodna volja, izaberi. Tako to treba gledati. Ali to treba precizirati i stati na put tim nekim vezama, vezicama i to služenje vojnog roka u pozorištu ili tako nešto. Mislim da je to... Ili po centrima za socijalni rad, bibliotekama, da. To smo sve gledali. Mislim, šta ti ljudi danas mogu kada, ne daj Bože, dođe do neke situacije, neke eskalacije, i do nekakvih sukoba, na njih ne može da se računa. Pa nikako, kako da se računa na njih kad nisu prošli osnovnu obuku? Nikako. I ja volio bi da se napravi jedan širi kontekst razgovora sa tim momcima i da vidimo zašto, kako, šta dobijaju, šta gube. Kako će da štiti porodicu kad bude stani pani. Da, interesantno je taj prigovor savesti. Ima i onih koji kažu neću da idem u srpsku vojsku, jednostavno ne zanima ih. Ne, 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 ne.
ne srpsku vojsku. Možda sam ja vojsku države grubo, Srbije. Vojsku države Srbije. Vojsku države Srbije. Te termine moramo voditi računa. To je vojska države Srbije. Mi smo multikonfesionalna država i moramo voditi računa o tome. Znači, nekako nema taj osjećaj vojska patriotizma. Države Srbije. Ako nećeš da braniš svoju državu, morat ćeš da odlučiš šta ćeš. I tu moramo biti rigorozni. U Grčkoj ne možete, ako ne glasate, ne možete dobijete pasoš. Odmah će sad da skoče svi nevladini sektori i ljudska prava. Pa ljudska prava su nas dovela do ovde. Ljudska prava. To što nam je Zapad ubacio pod ljudskim pravima, gledamo sad cirkuse kod njih o ljudskim pravima, o svemu i svačemu. A Srbija je zemlja sa dugačkom tradicijom kada je reč o služenju vojske. O čem? Sa dugom tradicijom, kažem, kada je reč o služenju vojske. I onda to je negde pitanje časti, ako neko odbije ili neće. Nekada je bar bilo. Nekada je bilo pitanje časti i mi moramo da vratimo to. Da vratimo to. Moramo da se setimo predaka. Pa ljudi moji, gde god krenete, imate spomenike naših predaka. Pomenuli smo Živojina Mišića. Pa ne samo njega, naravno, ali... To nam je... Imate spomenik, imate najnovije ovo dešavanje što nam je donela NATO agresija. I Milenka Pavlovića. I Milenka Pavlovića i Vodnika Mitića i mnogo, mnogo ljudi. Ali, pazite, kad neko reši da brani otadžbinu, to se pokazalo na Košarama, na Kosovu i Metohiji, na našoj srpskoj pokrajini južnoj, ne može niko da je... Pitanje se postaje što nisu ukopneno. Oni su krenuli pa su stali, znači odbačeni su. Što nisu ukopneno krenuli? Znate, problem Zapada je kovčezi. Znači, kad se vraćaju kovčezi s njihovim vojnicima, oni imaju velike probleme. A znaju da bi ovdje bilo to strašno. Znaju da bi bilo to strašno i oni su zato odustali. Drugo, ovo što rade s Ukrajinom, to je već neka druga stvar. Njihovi ne ginu, ginu Ukrajinci i to je to. Ali ovdje kod nas oni znaju kako se prvi svjetski rat, Balkanski rat, ovaj drugi svjetski rat. Kad nas je svega trećina ostala, pa smo se ispepila digli ponovo. To su geni. E to je ono što moramo da vratimo pod hitno i pod hitno da se taj vojni rok uvede. Bez obzira na sve poteškoće, to košta, da se razumemo. Ali ne mogu mame očekivati da će svako od njih da ima svoju sobu i to. To je pogrešno. To je strašno pogrešno. Kako će sutra u šatoru, u rovu? Da, to je potpuni izlazak iz zone komfora, to ono što smo rekli, to je bitno. Morat će to vreme da iziđu iz te zone komfora i mislim da će im to biti zanimljivo. Kako su nekad išli na radne akcije pa bili po šatorima? A kako su se naši provlačili preko Albanije pa nisu kukali? Niko, i šta im se sve izdešavalo? I vratili se. I vratili se. I to se pobjednički vratili. I problem je, vidite, mi smo do 57. čak i pertle Francuzima otplatili. Tako da mi nemamo sad više da se oslonimo dva puta, tri puta smo mi platili ceh našeg verovanja u prijateljstvo. Nema prijatelja, samo ima iznos. Samo ima iznos. Pa, evo, kad je ukinut vojni rok 2010. cilj je bio da se vojske, jel tako, NATO i srpska vojska negde zajednički deluju, što jeste udaras na suverenitet jedne države. I dobro je što to nije, što je prosto sujećen taj plan, da tako kažem, i što smo sada u situaciji da se ponovo vrati i da ponovo budemo... Ma nije samo to. Znate kad je počelo? Na pravom putu. To je počelo ranije. Negde 2004. 5. i 6. Naši prijatelji su nam pravili vojsku. Oni su.
pravili vojsku, oni su pravili ljudske resurse, bilo je masovno penzionisana i oni su uništili na vojsku tada. Od 5. oktobra, da budemo precizni, 2000-te, možda bolje reći da je od tada možda i počelo sve. Ne, ali, sve ovo, to. Ali ovo je krenulo, 4., 5., 6. su bila masovna penzionisanja ljudi koji su bili u ratu, koji su prošli rat i koji imaju iskustva njima, to ti ljudi nisu trebali. To je trebalo sve da se skloni i oni su to uspešno odradili, normalno uz pomoć domaćih, da ne kažem šta. I od onda je počelo rasipanje vojske. Pazite, u vojsci aktivnom sastavu imate 70% imate između 70 i 75% podoficira. Prvo što su uradili jedno vreme, oni su napravili neke platni disbalans da naprave nezadovoljstvo među podoficirima. I onda nakon toga je krenulo penzionisanje. Pogledajte, nijedno sredstvo, bilo koje, znači tank, top, radar, avion, raketa, ne može bez podoficira. Znači ne može. Podoficiri to održavaju, spremaju, kače. Bez toga ne može ništa. I kad vi slomite kičmu, kad je oštetite, onda vi lako sa ostalima. Lako sa ostalima. Zato ja uvek to potenciram, jer mi, pored ovoga što vraćamo, mi moramo da malo povedemo računa i da vratimo tu srednju vojnu školu. Moramo je vratiti. Ko što je bio nekadašnje Kraljevo, pa onda je Rajlovac, čuveni Rajlovac. Ja sam ga završio. Moramo vratiti. Vi, da bi napravili jednog majstora, ajde uzmemo majstora, našinski, domaći rečeno, čovjeka koji će da opslužuje supersonični avion ili radar. Posle završetka škole njemu treba otprilike 3 do 5 godina. Pazite, 3 do 5 godina da bi rekli ostavi ga, on je sad spreman, ne treba mu niko više sa strane, ali on je u stanju. I da skine aviomotor i da ga vrati, da pregleda ili da mu da pregleda raketu, da je stavi na lanser ili tenk ili sve. Eto je to. Mi smo tu isto napravili propust, ukinuli, nije ukinuta, ali je to dovedeno do nekog nivoa gde ne možemo da dobijemo kvalitet. Kvalitet koji je postojao. Kvalitet komandovanja vodnika Dejana Mitića. Kvalitet pilota koji su poleteli, kojih imamo. Znate, i 45. su četvrte streljani piloti. Vrhunski piloti koji su branili Beograd. Mi imamo neku čudnu naviku, kada rat stane, vojska nam ne treba. Vojska nam ne treba. E onda smo sad napravili jednu veliku pauzu koja će nas skupo koštati. Može i skupo da nas košta. 280.000, kako je rekao gospodin Vojsilović, načelnik generalštaba, je upisano u registar. Dakle, ni dana vojne obuke nemaju ti mladi momci. Sad, mi smo zaista dosta izgubili, a sad 2 meseca da nadoknadi sve to. Gledajte, može da se nadoknadi taj osnovni deo. Inače, drugi specijalistički deo, to ne može da se nadoknadi za to vreme i to onaj ko misli da može, mislim da ja bih volio da može. Bio bih sretan da može, ali mislim da ne može. Drugo, vi ne možete za 2,5 meseca stvorite kolektiv. Znate kako je one sitne, generacije su prošle, one sitne čarke u spavaonicama, ali ta drugarstva neraskidiva, drugarstva kasnije. Kasnije neraskidiva drugarstva. I kad se kolektiv uveže i kad taj kolektiv iziđe na borbeni položaj,
svako pazi svog drugara, tu nema, neće niko da popusti. I to je ono što mora da imamo. To je to što ta spavonica od 20-30 ljudi može da donese. Ovo obuka kao obuka, to je tehnički deo i tu nema šta, zna se. Danas imamo to se odradi, ponovi se ako ne valja i tako. E sad vidjet ćemo i sistem ljudi koji će da drži tu obuku isto. Mislim da tu će biti isto malo problema. Međutim, uz dobro angažovanje, pogrešit će ako ne angažuju ljude koji su još u snazi, su rano penzionisali, koji su prošli pakao Košara, Vukovara ili da ne nabrajam, da mogu da drže obuku. Jer ti ljudi, oni su kompetentni da drže obuku. Uzmite vi Aničića, pukovnika Đurkovića, pilote koji su letili u borbenim dejstvima. Oni na antenama, radarskim, premeštanja po noći i momke koji su vodili odelenje vod četu na prvoj liniji. Oni treba da drže obuku. Kako je rekao načelnik generalštaba, u jednoj klasi će biti znači, do 20.000, ali govorimo na godišnjem nivou regruta. E sada, prvo se zove 2006. godište. Čuli smo da mogu i oni koji imaju 25 ili 26 godina, ali će njima biti nešto skraćena obuka. To je predlog. E sada, ja ne znam kako će biti usvojen. Ne znam kako će oni to rešiti. Kako su oni zamislili šta ćemo sa čovjekom koji ima 27-28 godina, porodicu, dvoje dece. I posao. I posao. Dobro, većina njih je i zaposlena i mlađa. I posao. Kako će sa tih 2,5 mjeseca ko da izdržava porodicu i to? To je veliki problem. To će biti veliki problem. Po meni treba napraviti presek. Presek momak posle srednje škole ide dalje. Ovaj deo što je neobučen, pozvat na 15 dana, izvršiti osnovnu obuku naoružanja i vratiti kući. Jer sve drugo su nekakve teške kombinacije, problemi porodice, problemi plata privatne firme, to će da izazove mnogo problema. Ovako, država napravi, presek, krećemo, kažem, 1. septembar 2025. ide generacija ta, idem usput. Možemo ove po 15 dana da zovemo i da završimo tu priču osnovne obuke sa tim ljudima. Sve drugo čovjeka držati, šta ćemo sa onim koji ima porodicu? I prigovor savesti. Da, to su 150 dana. Kako ćemo to? Mislim da konačno mi uvek idemo ovamo namo, kao dodvoravamo se ovom ono. Ne treba. Država mora da odjednom to saseče i da kaže. Ide generacija ta i ta, ostalo ćemo obučiti po 15 dana i to je to. Ovako je to sve. Sad vidite, vi u jedinici dovedete čovjeka 27-28 godina koji ima porodicu, dvoje male dece, postanar. Čudo sa momkom koji ima 19 godina. Da. Tu je posao, tu su i krediti, tu je hiljadu nekih otežavajućih problema. Pa to su hiljadu problema i zato po meni, ja ne znam šta će država i vojska da odluči, po meni to bi trebalo da se odjednom iseče i da se kaže. 1. septembar ide generacija ta, 19 godina, ovo ćemo rešiti drugačije na 15 dana i gotovo dva puta godišnje po 15 dana i to je to. Ili jednom godišnje pa sljedeće godine. To. Inače ovako to neće biti dobro. I neće biti dobro ako budu regionalne. Skupio se po regijama, to ne valja. Moraju da budu izmešani sa svih strana. To će biti to. Sve drugo, po meni,
Ja bih volio da nisam u pravu, ali to mora što prije da krene, jer kasnimo, mnogo kasnimo. Možda nas košta mnogo. Bitno je i na kakvim vozilima se obučavaju, bitno je i oružje, modernizacija vojske je u toku i u 2023. je bila, evo, nastavlja se. Da li ste vi zadovoljni kako to, ne pretpostavljam da pratite? Pa ja nemam upliva u to. Jednostavno mislim da idemo u dobrom pravcu. Jedno ne znam kadrovski kako stojimo, to ne znam, ali ovo što imamo od tehnike, to je u vrlo dobrom stanju, samo da nastavi da se održava, to je skupo. Vojska je skup sport. To mora da se plati. Možemo mi da pričamo šta hoćemo, ali to je skupo. Pogotovo sad je sve to drugačije, drugačije se ratuje, sve su to novine. To mora da se brzo prilagodimo, ali mislim da ovi mladi momci, da će to brzo da prebrode. Vrlo brzo. Rekli ste da verujete u omladinu. Pa ne samo to, mi smo nekad imali nepismene. A vi imate iskustva, da. Nepismene smo imali. Pa pazite, mi smo imali momke u vojsci koji dođu i koji su dužili jastreba. Avion jastreb, vojnik. Imali smo. Znači, obučen i on je spremao avion za let. On normalno imao kontrolu. To smo imali, to nije... Mi smo neverovatna nacija. Neverovatna. A pogotovo sad ove IT, ja se ne bojim za ove složene sisteme. Ja se ne bojim to, mi smo tu neprevaziđeni po tim pitanjima. U ostalom, dokazali smo u svjetskoj nauci da nas ima svuda. Tako da, taj deo mene ne brine. Mene brine samo to da što pre počne, da se to dobro zakonski izreguliše, da se postavi na svoje mesto i tu neće biti nikakvih problema. I samo za kraj ću da vas pitam, svi se pitaju evo, u javnosti zašto sada se vraća odjednom vojni rok, da li to Srbiji preti, možda nekakav napad sa strane. Uopšte mi se i nalazimo u takvoj atmosferi, evo i geopolitiku smo pomenuli na početku, Ukrajina, Bliski istok, mi imamo Kosovo sa jedne strane, onda ta huškanja u regionu ponovo, mislim koja ne prestaju zapravo ni u 90-ih. E sada, da li uopšte može da se dovede u vezu jedno sa drugim ili prosto samo se Srbija vraća tamo gde je stala? Srbija se vraća, to je mesto. 50. Ako nemate svoju vojsku, neko drugi će vam dovesti svoju. Dobro. I to je sigurno. A drugo, ako nemate obučeno kompletno ljudstvo, vidite šta se događa u Ukrajini. I to su masovne pogibije, bezrazložno. I sad vi ako ne stvorite taj preduslov da imate obučene momke, svako će da vas bije. Ovdje nije stvar da li će neko nekoga da napadne ili to. To ne odlučuju ovi koji su izvršioci. Znači da se ne varamo, ni predsjednik Amerike, ni... On je samo izvršioc. Negde drugde se to odlučuje i samo se pita koliko to košta. A ovo je izvršioc. I sad gledamo ove izbore. Po meni cirkus, ja se izvinjavam, po meni cirkus. Zna se ko će pobediti. Onaj ko bude imao podršku kompanija koje su kupile zemlju, kompanija koje će da buše plin u Gazi, nas je između 11 i 13 miliona dolara je dole bogatstvo. A to koliko će ljudi da pogine, jer to njih, oni što sede tamo u nekim dvorcima... Da, vojnik nikome nije bitan, da. Ne, njima narod nije bitan, uopšte, njima narod nije bitan. Pa vidite šta su radili u Africi. Počitava sela su nestajala da bi vadili dijamante. I koga to briga? Koga? Demokratija, čudo, ljudi gledaju demokratija, kakva demokratija. Oni nama dođu, kontrolišu izbore, što mi njima ne kontrolišimo izbore. Mislim, evo sad,
Da, u Sad se novembru, da. ovi što odlaze iz Evropske unije, iz tih vrhova Evropske unije, sad kao, pa trebamo da se pridržavamo onih osnovnih načela dogovora u Ujedinjenim nacijama i toga. Naknadna pamet. Mi moramo ovo da uradimo da nas ne bi naknadna pamet skupo koštala. Razumem. Sa ovim bi mogli i da završimo. I to je dobra poruka. Hvala vam što ste bili moj gost. Nadam se da ćemo se vidjeti u nekoj narednih emisija. Da nastavimo priču, da vidimo kako teče obuka i da li je to sve kako treba. Hvala vam. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Prijatno večer.